Jožef Abraham, pčelar iz Ade, godinama se profesionalno bavi proizvodnjom meda. Med je uskladištio jer ne želi da ga proda po niskoj ceni. Kako kaže, otkupljivači su mu za prošlogodišnji suncokretov med nudili 2,5 evra, dok je cena 2021. bila 3,5 evra. Mi za te pare ne damo med, mislim, onda nema tu zarade. Mislim, mi tražimo i svako svoje pare. Mislim, da dobijemo neke pare da živimo tu u Srbiji, da ne odemo na zapad, da i mi da radimo. Mislim, stvarno je, situacija je alarmantna, stvarno. Tu ne možemo šta da reći. 2021. godina za proizvođače meda bila je odlična. Bagremov med se prodavao za oko 7 evra, a Srbija je bila jedina zemlja u svetu gde se postigla tako visoka cena. Proizvođači su mogli da prodaju med po toj ceni jer imaju sopstveni pogon u Rači, koji koriste besplatno, a sav profit od prodaje završio je kod samih pčelara, kaže predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije Rodoljub Živadinović, dodajući da je danas situacija drugačija jer na tržištu imamo med iz Ukrajine, koji je njihovim pčelarima plaćen po duplo nižoj ceni od naše proizvodne cene. Kada je došlo do rata u Ukrajini, pčelari su požurili da prodaju med, davali su ga po mnogo nižim cenama, a inače ga daju po jako niskim cenama. Ni nam, jednostavno, to je siromašna zemlja i njih ta cena jednostavno može nekako da prođe, zato što imaju enormno visoke prinose, recimo, na suncokretu. I Saveza pčelarskih organizacija Srbije kažu da je u Srbiji povećan broj pčelara kao i košnica i dodaju da se u toj grani poljoprivrede mora uvesti maksimalna ekonomičnost. Iz te organizacije apeluju na potrošače da kupuju domaći med koji se prodaje pod brendom Naš med.